Ono što je novitet na 39. danima piva jeste Eventlands ekipa koja ima misiju da svi posetioci dobiju potpuno novo i mnogo lepše iskustvo, tako što će na jednom mestu pronaći svoje fotografije. Ove godine Eventlands ekipu čini oko 10 fotografa koji fotografišu sve posetioce i na Žitnom trgu i na Trgu Slobode. Cilj ovoga stvarno je da saznaju da mi tu jesmo za njih i da tu hoćemo da ovekovečimo njihove uspomene, tako da... Kažite mi koliko je fotografa angažovano na ovogodišnjim danima piva? Pa, trenutno svi ima oko 10 u našem timu, ali ima dosta fotografa i izvan. Mi imamo aktivnih 10 fotograf koji su svuda po binama, po centru, trudimo se da ulepšamo ljudima što više iskustva u godišnjih dana piva, tako da eto, trudimo se, da nadamo se ćemo uspeti u tome. A kako možemo da prepoznamo, videla sam sinoć da su oni imali neka obeležja posebno? Evo, ovako vidjet ćete njen front, a ovo je moj sinoć. Tako da, u suštini tu je QR kod, možete nas pogoditi telefonom, ako ne možete odile na našem sajtu, je link, tako da, evo, gospodini sa strane, trudimo se da slikamo što više možemo. Slike nisu dostupne na portalima, to je prvo pisanje, dosta ljudi nas juče pitao, to želim da kažem, slike su na našem portalu, bezbednosti, samo oni koji imaju svoje lice, svoj mail pristupaju njima. Tako da, eto, to je to, uzmite, šerujte, radite s njima, to su vaše slike i to je cilj. Znači, ne promovišemo dalje, ne delimo, ako ih vi ne uzmete, one će biti obrisane kasnije i to je to. Koliko ostaju na tom portalu? Mi smo stavili mjesec dana rok. Znači do kraja. Do kraja. A koliko je prvog dana bilo fotke? Ili imate možda informaciju? Pa, juče to je sinoć bilo. Primali smo preko 1000 fotografija. Imamo preko 70 i nešto ljudi. Već uvijek uskeniralo, došlo, uzelo slike. Imamo dosta njih koji su nas zvali. Tako da, eto, polako, polako. Šta kažu Zrenjaninci, je li dobra ideja? Šta kažu, jel imaju, imate utiske njihove, ste čuli? Vole bi ih vi malo isto pitate. To bi bilo pa da s obe strane. S naše strane, naši prijatelji, stvarno, kao su zadovoljni, jer zapravo vi za 3 sekunde imate sve slike iz velike baze podataka i tu su svi dani piva. Znači, svi dani piva, bit će preko 10.000 fotografija, znači vi uzmete vaših 5-10, to je... A uplata je samo jedna, znači za jednu uplatu sve svoje slike sa svih 6 dana bit će dostupne, ono što je samo potrebno da korisnik uradi jeste da refrešuje stranu i to je sve. Kao što ste imali priliku da čujete, ekipa ima prepoznatljiva obeležja, a da biste došli do slika, treba samo da skenirate QR kod ili da odete na njihov sajt eventlands.rs. Potom uradite selfie i na vaš e-mail dobijete kod koji otkucate da bi vam se otključale fotografije. Sve fotografije možete preuzeti nakon što izvršite uplatu od samo 499 dinara preko računa ili lično dostaviti novac fotografima. Nakon toga, slike su samo vaše.